kažu da, neki kažu ne, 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 a ja pokušavam između ta dva. Mnogi kažu da, drugi kažu nikada, a ja pokušavam između ta dva. Ali vjeruj mi, ti bi mnogo pomogla da se prikloniš mojim emocijama. Ti bi mnogo pomogla, da se malo otvoriš. Neki kažu ne može, nisi probao, bojiš se, a ja pokušavam između ta dva. Idem dalje, do kraja idem između ta dva. A ti bi mogla da pomogneš, da se stvarno otvoriš meni sa svojim. Ma, ugrizao sam sudbinu više puta, ma mnogo puta, a ona se nekako uvijek izmigolji meni. Ali ti bi mnogo pomogla da se otvoriš, meni. I idem dalje, idem do kraja, idem između ta dva putokaza. Ja idem do kraja, ma idem između ta dva putokaza. A ti bi mnogo pomogla da se otvoriš, da mi pomogneš da idem dalje.